ne može, kažem, uvijek da se igra onako kako bi mi priželjkivali, ali generalno bitna su danas bila ta tri boda koje smo osvojili i ništa, nastavljamo dalje. Imao sam utisak da Radnički, da fudbaleri Radničkog nisu izvukli maksimum, ili da su danas mogli toliko, ili da su danas želeli toliko, a bilo je i bezbroj povoljnih prilika. Danas smo, kažem, nismo bili na nivou, dosta je nekih grešaka tehničkih u pasu, u predaji, u tim nekim elementarnim stvarima. Rekli smo da radimo jednostavne stvari, znali smo da će protivnik da bude nisko dole, da će da se brani i da moramo da imamo dobru i brzu tranziciju lopte. Nažalost, teren nam nije baš sjajan kakav je bio i ranije. To je sve posljedice naravno i ovog i vremena i nema više ni vegetacije i tako dalje, ali kažem generalno falilo nam je te malo više neke mirnoće, tačnijeg pasa, malo više angažovanosti u nekim situacijama, jer smo mi možda i nesvesno onako malo možda i pocenili timok. Insistirali smo na tome da to ne radimo, da shvatimo svakog ozbiljno, ali u podsvesti igrača je vjerojatno bilo da ćemo lakše osvojiti bodove nego što je to tako izgledalo danas. Pred kraj sam video, kad je lopta iza, da sve to ide sporo, polako. Faktički, smatrali su da je dovoljno da bude 1-0. Ja sam to tako preveo. Pa dobro, jeste. Nije bilo potrebe da žurimo i da srljamo, da ostavljamo neke prostore iza, da nas ne protivnik ugrozi iz kontre. Doduše, oni zaista ništa nisu ni imali, otišao prilika niti neki šut na naš gol, ali priveli smo utakmicu mirno, onako kako smo htjeli, bez nervoze, bez tenzije. I kažem, bitno su nam bila tri bode, to smo ne stvarili danas. Da je neko ponudio 10 od 10 u samom početku, vodili bi ga svaki dan na večer. 10. pobjeda, ja čestitam. Car Konstantin dolazi, sljedeća utakmica tamo. Neću da kažem... Idemo dalje, ne treba niko podcijeniti. Pogotovo tamo da nas čeka loš teren, koliko ja imam informacije, da ne može da se igra. Probat ćemo da nastavimo u neku našu seriju, normalno da podignemo opet nivo igre neki, da se ova ekipa malo osveži, da probamo da vidimo da se kompletiramo. Danas nam je mnogo nedostajao Kamenović mali, s kojim mi opet igramo tu i mirnije i sigurnije i tako dalje. A šta je bilo s njim? Nije mogao da igra, pa povređen je, povredio se juče na treningu, na tom posljednjem treningu, tako da nadam se da će on do kraja ove nedelje da se oporavi i da će i onda se priključiti. Čestitam, 10 od 10. Hvala.